bolje će ne daj se, zna za šta se boriš. Boriš se za otadbinu, za narod što ga voliš, on ti je zahvalan. Jer daje život svoj, hej vojniće, voli te, narod tvoj, izlaziš na bojište. Srljaš prsa u prsa, voli te Bog i čuva tvoj znak krsta. Boriš se vojniće, za ljubav i za pravdu, za otadbinu Srbiju. Daješ svoju glavu, tvoja duša junačka i hrabra, boli te zlo i nametane pravda. Boriš se vojničke, junački u bitku odeš, ne znam da li ćeš tvoj kući ponovo da dođeš. Ali vojniče, zna za šta se boriš, boriš se za otadbinu narod što ga voliš. Daješ svoje srce i celoga sebe, da bi sutra srpske majke rađale bebe, hrabro streljaš. I strah ne osjećaš, ostaju ti krvave slike u glavi kojih se prisjećaš. Težak je tvoj život i situacija sada, jer možeš da ne staneš, da ti ode glava. U bitci da stradaš i pogineš, al ćeš onda u nebo da se digneš. Bog to zna i on to ceni, hrabrost i čast, vrela krv u veni, da, vrela krv u veni. Ako pogineš, Srbija će te pamtiti, narod tvoj vešno će zahvaliti, jer zna da si svoj život za njega dao. Borio se hrabro i strah nisi osjećao. Ako odeš i ne budete više, narod tvoj za tebe će da diše. Ako pogineš i uslediti kraj, otići ćeš pravo kod Boga u raj.